u novoj epizodi. Kompanija nam je u teškoj drami. Ne sećam se da sam ga ikad videla ovako besnog, ali s razlogom. Čekaj, ti misliš da ima pravo? Jovana je ispala baš kučka. Ne, samo jednom trenutku sam pomislila da sam preterala. Akici je potreban mir. Dobro, sve to može biti i pored oca, ne pored čoveka koga ne poznaje. Igra sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.